Juče je obeležen Svetski dan zdravlja. Ove godine posvećen je najstarijima i obeležava se pod temom ili motom zdravlje dodaje život godinama. Gojaznost, visokrvni pritisak i stres već decenijama su na crnoj listi najčešćih uzročnika lošeg zdravlja. O tome koliko promjena životnog stila, pravilan način ishrane i fizička aktivnost mogu da poboljšaju kvalitet života, najbolje svedoče oni koji su upravo to i uradili i sada uživaju u trećem dobu. Radovan Vipović kao dete bio je đak pešak. 12 km u jednom, pa opet toliko u drugom pravcu svakog dana prelazio je od kuće do škole. Ono što je tad bilo moranje, vremenom je postalo izbor i zadovoljstvo. Idem iz Sarajevske do Ceraka, peške i nazad, to je negde 24 km. Pa sam jedne godine išao, prešao sam za dan 32 km. Nekada nam treba vreme da disciplinu i volju ojačamo dovoljno da bismo napravili pomak, ali svaki korak tada napravljen, nagrada je samo po sebi. Pokušavam da se hranim zdravo, s obzirom da sam osvila cigarete pre godinom dana, zato sam se ugojila strašno i pokušavam sve da osvijem, ali teško ide se godinama. To sam mogu da uredim jedno 10 puta, lab, međutim sad vidim, sad ne mogu, jedva. Vučko Ignjatović birao je sport od uvek. Danas u sedmoj deceniji ima isto kilograma kao u srednjoj školi, 70. I odlučno tvrdi koliko god da je čovek zauzet za zdravlje, mora da ima vremena. Ja sam radio, naravno, i uvek sam imao dovoljno, makar minimalno vremena, ali našlo je se. Pola sata. Jedna šetnja, jedno vežbanje na ćebetu, neka joga, neke moje vežbice. Toliko može uvek da se nađe. U priči o zdravlju i zdravom životu niko vam neće reći ono što bar jednom već niste čuli. Sažeto, najvažnije, kauč i čips zamenite šetnjom. Pravilna ishrana, fizička aktivnost, dovoljno spavanja i druženje, da izdvojimo ono najvažnije. Srbija je jedna od 5 zemalja sa najstarijom populacijom u Evropi. Zdravlje njenih najstarijih stanovnika najčešće ugrožavaju bolesti srca, moždani udar, rak i dijabetes. Rizik od dobijanja neke od tih bolesti višestruko se smanjuje upravo zdravim načinom života, pravilnom ishranom i rekreacijom.